Možete li nam dati jedan konkretan primer iz nastave sa jednog vašeg časa srpskog jezika kako koristite mobilne telefone? Dobro večer, pre svega. Što bi rekla ona naša narodna stara poslovica, dobar sluga i loš gospodar. Ja bih to isto rekla i za mobilne telefone u nastavi. Ja sam profesor srpskog jezika i književnosti i negde prosto ta savremena digitalna tehnologija možda ne ide negde rame uz rame sa mojim predmetom, ali ja sam prosto našla način da mojim učenicima kroz sredstva koje su njima naravno danas mnogo bliskija nego prethodnim generacijama približim i sadržaje moga predmeta. Pa mobilni telefon koristimo najčešće u uvodnom ili završnom delu časa, tako što ga koristimo recimo da oni istraže određene sadržaje na koje ih ja uputim, da pogledamo kratke video lekcije ili snimak pozorišne predstave, filma. Eventualno u završnom delu časa popunjavamo ankete na online platformama koje prosto negde koriste i njima i meni u smislu koliko su neko gradivo savladali ili ne i nešto što je njima omiljeno. To je pojam gamifikacije. Odigramo i po koju edukativnu igricu. Kako ste sigurni da neće da odlutaju na društvene mreže dok su im telefoni u rukama za vreme časa? Pa prvo ćem reći nisam sigurna, jer da ne pokušaju to ne bi bili đaci, ali s druge strane to jeste jedan odnos poverenja koji se gradi u učionici. Učenici pre svega dobijaju vrlo jasna uputstva o tome za šta, koliko i koja je svrha korišćenja mobilnog telefona na času. Znači, mi telefon ne koristimo tokom celog časa. On nije sadržaj časa, on je samo jedno nastavno sredstvo u jednom kratkom segmentu. Dopada li se to deci? Da, deci se to dopada i prosto telefon njima na mom času nije zabranjeno voće. A čim nije zabranjeno voće, onda on i gubi tu draž da se krišom koristi. Gospodine Gromoviću, kako vi gledate na inicijative pojedinih nastavnika poput ove inicijative nastavnice Olić? To je u skladu sa smernicama koje ste doneli. Zapravo, hoću da samo ukažem na jednu važnu stvar, a u potpunosti se slažem sa koleginicom da je telefon zapravo nastavno sredstvo, odnosno jedna odlična pomoć u određenom segmentu nastavnog rada. Sa druge strane, smernice Zavoda za vrednovanje koje su donete još 2023. godine kada je i Zakon o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja u tom segmentu unapređen, zapravo smernice se odnose na uređenost upotrebe mobilnog telefona. Tako da ne bih govorio o zabrani jer postoji ove navedene, malo pre navedene dobre strane. Mi kada škola zapravo uredi uz pomoć smernica Zavoda za vrednovanje kako će sam mobilni telefon da bude u nekoj vrsti ograničene upotrebe. Ako je recimo u pitanju simulacija nekog eksperimenta na času hemije ili na času fizike ili na pomenutom času srpskog jezika i književnosti, zapravo to je jedna dobra strana tehnologije, je li tako, ne samo mobilnih telefona, smartfona, tableta, nego uopšte i računara i tako dalje. A sa druge strane, ako nema uređenosti, ako nema kontrole u najboljem smislu te reči, onda mobilni telefon zapravo može da prouzrokuje neku vrstu nelagode, digitalnog nasilja, problema na neki način. Zbog toga je važno da škola u stvari ima određen interni akt na koji način učenik može da koristi mobilni telefon. Evo navešću jedan primer, samo recimo za čas fizičkog vaspitanja je neophodno da učenik ima opremu, jel tako, da bi mogao da prisustvuje na pravi način času fizičkog vaspitanja. Međutim, ako učenik iz opravdanih razloga neće raditi čas fizičkog, možda iz zdravstvenih zbog neke povrede i tako dalje. Dakle, sve je lepo uređeno, ne mora da radi čas, ne mora da ima opremu na tom času, može se i to urediti. Tako isto i za mobilne telefone. Imate timove za inkluziju u našim školama koji odlično funkcionišu i nekim učenicima iz zdravstvenih razloga zapravo, jer sa njima se radi individualni obrazovni plan i jako je dobro da uz pomoć određenog možda softvera lakše isprate nastavu. Tako da je u pitanju složeno pitanje, jako lepo se može urediti, kao što ste naveli u vašem uvodu, i u Evropi postoje odlični primeri. U pitanju je veliki izazov, različito od države do države, ali postoje dobri primeri dobre prakse kako se ovo polje može urediti.
Ajde da pogledamo sada šta kažu deca, oni kojih se ove zabrane tiču, pa ćemo nastaviti razgovor. Milo su učenici 4. razreda osnovne škole Gornja Varoš u Zemunu. Mobilne telefone nose stalno sa sobom, ali po ulasku u školu ih isključuju i predaju učiteljici. Stoji tamo u ormanu i ne koristimo ga na odmorima, jer mi se samo družimo ovdje u školi. Ako ima neki kao važan slučaj ili da idem negdje, onda pitam učiteljicu da li mogu da uzmem telefon. Strpljivo čekaju u redu da uzmu telefone na kraju posljednjeg časa i uključuju ih tek kada izađu iz škole. Kad ih ne koristimo, u smislu da čak nisu ni u školskim rančevima, oni jesu fokusiraniji na rad, prepisuju sa tabla redovnije, brže, zatim zapisi u svesci su, da kažem, sve u redu, sve je na mestu, čitanje je bolje. Među đacima starijih razreda je ipak malo drugačije. Oni nemaju kutije za odlaganje telefona jer imaju časove u kabinetima, ali moraju da ih isključe ili utišaju dok su u školi. I dalje postoje osobe koje i dalje pokušavaju da koriste telefon na času krišom i na odmorima, ali i dalje postoje kazne pa je manje korištenje telefona. Da, nekad nas samo opomenu, ali ako preteramo onda nam i uzimaju telefone. Telefone nisu dozvoljene na odmorima, mada ta pravila se negde poštuju, negde ne. Uglavnom se to skriva od nastavnika ili tako nešto, ali generalno malo i potrebe da se koristi jer mi se udružimo, šetamo po školi. Skoro je bio jedan slučaj, učenik je zloupotrebio telefon i snimio nastavnika i podelio na društvene mreže. Bio je kažnjen sa smanjenom ocenom iz vladanja i to mu je bila nekako posljednja opomena. Najčešće se ne kažnjavaju odmah, najprije ih nastavnici opomenu, a ukoliko se to ponavlja, ukoliko više puta ili ukoliko zloupotrebljavaju tako što fotografišu ili snimaju, onda se primenjuje kažnjavanje u okviru smanjenja ocena iz vladanja. Promene se vide, kažu nastavnici. Deca više razgovaraju na odmoru, imaju više koncentracije, a možda se i vrati dopisivanje putem papirića. Vi ne verujete u zabrane. Vi ste odlučili telefon da koristite kao pomoćno sredstvo. Koliko vam je više vremena potrebno da pripremite jedan čas da biste koristili i telefon? Da li to rade neke od vaših kolega i da li ste imali neke savete iz ministarstva da to radite ili ne radite? Pa možda u početku mi je iziskivalo malo više prosto odmeravanja u kom segmentu časa upotrebiti mobilni telefon, ali zaista danas već posle više godina korišćenja mobilnog telefona i drugih savremenih digitalnih tehnologija u nastavi ne treba mi mnogo više vremena za pripremu. Što se tiče ministarstva, evo čuli ste malo pre da postoje smjernice. Znači, postoje i određene digitalne kompetencije koje nastavnici treba da razvijaju, tako da u tom možda smislu, ako se isprate te smjernice, možete biti malo sigurniji gde možete upotrebiti u nastavi mobilni telefon. Koliko vaših kolega koristi mobilni telefon kako bi pomogao u savladivanju gradiva? Pa, malo. Moj lični utisak je da je malo. To su uglavnom kolege mlađih generacija, jer je njima prosto i po godinama ta tehnologija bliža. Tako da ima ta priča postoji, ali mislim da negde opet ostane na individualnom osjećaju da li to treba ili ne treba da bude u učionici. Gospodine Gromoviću, čuli smo da ih je malo. Da li ih može biti više? Šta može da se učini da nastavnici steknu to samopouzdanje i nove veštine kako bi koristili mobilne telefone u nastavi? Svakako je unapređenje digitalnih kompetencija učenika i nastavnika veliki izazov današnjice i postoje brojne obuke, seminari koje nastavnici pohađaju i primenjuju naravno u praksi. Sa druge strane, hibridna nastava, odnosno nastava koja sa jedne strane zahteva i online model ili možda korišćenje neke aplikacije, jeste veoma dragocena, važna i učenicima na kraju krajeva interesantnija jer je to blisko njihovoj svakodnevici. Da ne bi došlo do disbalansa, moramo da vodimo računa i o tome da je mobilni telefon ili uopšte tablet, računar danas nešto sa čim se učenici i kod kuće sreću često dosta vremena provode ispred ekrana, što dovodi i do krize čitanja i do brojnih problema u odnosu prema čitanju i knjizi uopšte, tako da
upravo je poštovanje ovih smernica, uređivanje, postepen rad na tome nešto što je budući cilj svih nas, dakle i Zavoda za vrednovanje i Ministarstva prosvete i naravno svake škole pojedinačno. I u samoj Republici Srbiji, dakle, postoje škole koje su ove unutrašnje, da kažem, akte već doneli u konsultaciji sa roditeljima i tako dalje, uredili na taj neki način, jer je zaista različito. Imate neke sredine gde je mobilni telefon u stvari veoma važno sredstvo u nastavi, jer recimo možda nemate neko drugo nastavno sredstvo. Ako hoćete da sprovedete recimo neko istraživanje iz prirodnih nauka, nemate potrebne elemente za eksperiment iz hemije, a imate to softverski rešeno, to je dakle zaista opravdano i jako važno, a naravno ako imate nastavno sredstvo u učionici uvek će mobilni telefon biti drugi stepen prioriteta, a živa reč prvi. Obećala sam vam priču o hotelu za telefone. Ajde da pogledamo jednog našeg profesora koji već godinama predaje deci u Beču kako su oni rešili problem mobilnih telefona, pa se vraćamo razgovor u studiju. Evo već par godina imamo u svakoj učionici po jedan takozvani handy hotel. Handy je na nemačkom mobilni telefon, a hotel je hotel. I tu deca odlažu ujutru kada dođu, dakle na prvi čas, već posle 5-6 minuta tu odlože svoje telefone i mi onda to odnesemo u drugu prostoriju, držimo to pod ključem i na kraju dana ih vratimo. Za kraj, šta ćete ako se zabrani upotreba mobilnih telefona u nastavi? Pa postoji mnogo savremenih digitalnih sredstava, tako da mislim da ćemo preživjeti i bez toga. A ja ipak predajem književnost, tako da ću se vrlo rado vratiti knjizi u papirnom obliku. Hvala vam mnogo što ste bili gošća Beogradske hronike. Hvala i vama, gospodine Gromoviću.